Tanja, pre rasprave u budžetu poslanici su izglasali zakone sa prethodne sednice. Ipak desio se presedan jer jedan zakon nije prošao. Jeste, Živana, prvi put jedan predlog vlade Srbije nije imao većinu ovde u parlamentu, ali to ne čudi jer je reč o već čuvenom zakonu o železnici. Po proceduri to je moralo da se stavi na dnevni red, a namera vladajuće koalicije bila je da se oslobode, tako reći, da se oslobode zakoni koji su bili na toj sednici, koji su nesporni, poput zakona o autorskim pravima ili zakonu o patentima koji su neophodni za naše priključivanje Evropskoj uniji. Stavljena je ta sednica na dnevni red, glasalo se, železnica nije prošla i taj zakon je ostavljen, će biti ostavljen nekoj sledećoj vladi da se time bavi. Ovaj saziv najverovatnije posle usvajanja budžeta se neće više okupljati i čekaće nove izbore.